Pa to mi je neki generalno uslov bio kada sam otišao iz Zvezde u inostranstvo. I tako me pratilo možda da u svakom drugom klubu bude boja forme kluba crvena. I u klubovima kojima sam igrao da je bila druga boja, nosio sam crveni golmanski dres. Tako da je to nešto što me obeležilo kroz čitavu moju karijeru. Sudbina nas je to opet spojila da budemo u istom hotelu, da pričamo, da se vratimo u prošlost, da se setimo možda nekih i srećnih i manje srećnih momenata, da vidimo možda gde smo mi sami grešili, da čovjek čitav život to uči, da bismo sutradan svi bili bolji. Pa pratim svaku utakmicu Zvezde. I kad se desi da igram u isto vreme, nekad se desi na poluvremenu da otvorim internet i da pogledam, da vidim koji je rezultat i šta radi Zvezda. Tako da, šta mogu drugo, sem da čestitam na svim ovim velikim uspesima i mislim da ovo sve nije slučajno. Meni kao zvezdašu ovo sve deluje normalno, jer je u mojim očima Zvezda mnogo velika. Pa nije lako, zato što svakodnevno imamo po dva treninga, veliki je napor u pitanju. Ali ja sam neko ko ne prestaje da se smeje tokom celog dana. I na treninzima, i na terenu, i van terena. Tako da, kod mene ćete uvek vidjeti prisutan osmeh na lica šta god se dešavalo u životu. Pre svega moram da pohvalim Zvezdu TV, pratim vas, i da vam čestitam na dobrim rezultatima koje pravite. Šta mogu da im poručim, sem da nastave da prate Zvezdu, jer mnoge stvari koje ne vide na televiziji mogu da vide kod vas.